Dobar dan, dobrodošli u Kaži prsta. Vama najteže pitanje. Dakle, verujem da i Marko Đurić bi imao problem sa tim da ga sada neko pita, dakle, hoće li Trepča da odredi sudbinu briselskog sporazuma? Pa mislim da danas u Srbiji izgleda da je Trepča preokrenula briselski sporazum, jer jedno pitanje o kome se nije raspravljalo, donete odluka jednostrano. Iz ugla kosovskih vlasti i medija, taj preokret se desio hapšenjem upravo gospodina Tačija, jer su oni smatrali da pitanje ratnih zločina dogovoreno u okviru briselskog sporazuma, a da je Srbija tu jednostrano postupila. U svakom slučaju, pitanje Trepče će odrediti zapravo kako se Evropska unija postavi. Ako Evropska unija prihvati da razgovara o Trepči i imovini, onda će to ostati u okviru briselskog procesa i imat ćemo formu uz posrednika, a kako će se završiti, vidjet ćemo. Ako ne prihvati, onda dolazimo na potpuno nepoznat teren direktnih razgovora ili potpunog eskalacije odnosa. A koji je to neki poslednji trenutak u kojem bi Brisel trebalo da se uključi ovo? Jer očigledno da Beograd i Priština za sada ne pronalaze zajednički jezik. Pa, Brisel se obično javno uključuje kasnije, a indirektno šalje vladama poruke putem diplomatskih pošiljki i ranije. A je li ovaj predlog za međunarodnu arbitražu, je li to taj neki put? Koliko sam ja upoznata, predlog za međunarodnu arbitražu je pod okriljem Ujedinjenih nacija, te izlazi iz okvira posredovanja Evropske unije i tu je bitno da čujemo kako će se Evropska unija postaviti. Da li će prihvatiti da se o tome razgovara kroz UN posredovanje, što je predlog Srbije, ili će prihvatiti da to dođe za njen sto u Briselu, ili će ćutati još neko vreme pa ćemo imati ko zna još šta. Dakle, međunarodna arbitraža bi negde pokazala da u stvari se odustaje od Brisela kao nekog ko ume da se nosi sa ovim, dakle, dok se došlo. Međunarodna arbitraža bi, da, promenila pravila igre, jer bi sa terena političkih dogovora prešli na pravno nadigravanje i to pod okriljem Ujedinjenih nacija, dakle, sa većim uticajem većeg broja velikih sila koje trenutno ne mogu da utiču na Brisel kao što su Sjedinjene Američke Države ili Rusija. Dakle, zakomplikovala bi se pravila igre. Ali za zemlju koja pledira da bude deo Evropske unije, da li je to dobar korak? Ja mislim da je najbolje da rešenje tražimo preko Brisela i da se držimo ovog procesa, a kako zainteresovati Brisel za ovu temu, to tek treba da vidimo kako će se naša vlada, koje će sve argumente iskoristiti. A kako vidite položaj, tu poziciju koju je trenutno zauzeo zvanični Beograd u ovom procesu? Pa, zvanični Beograd za sada pokušava institucionalnim kanalima da privuče pažnju, tako što su se iz institucionalnih procesa na institucionalan način isključile srpske stranke u parlamentu i vladi Kosova, tako što se plegira na arbitražu pred Ujedinjenim nacijama. Sve dok je tu institucionalnim okvirima i sve dok traje direktni kontakt i nezvanično, mislim da je to u redu. Ako pređemo na neke neinstitucionalno delovanje za privlačenje pažnje, onda dolazimo na teren koji je rizičan jer možemo dobiti isti takav odgovor i potencijalno nasilje kakve smo već videli na Kosovu pre sada 12 godina. Dakle, očekuje se narednih dana da na Beogradskom bezbednostnom forumu, čiji ste jedan od organizatora, dakle da dođe i do susreta između dvojice premijera srpskog Vučića i albanskog Rame. Dakle, da li to može da bude trenutak koji bi mogao da prelomi na jednu stranu, pa sad bilo koju? Mislim da Beogradski bezbednostni forum će svakako pomoći održavanju veze jer će biti i drugih panela koji se tiču prištinsko-beogradskih odnosa. Imamo i panel istaknutih žena, ali ovaj panel između dva premijera je svakako najvažniji. S tim što mislim da cilj tog panela treba da bude približavanje odnosa Beograda i Tirane i da treba razdvojiti odnos Srbije sa Albanijom od odnosa Srbije sa prištinskim vlastima, jer to nisu isti centri moći, jer nemaju iste interese, jer imamo potencijal da ih različitom brzinom razvijemo. Dakle, susret sa Ramom svakako može da doprinese da se pokaže da mi nemamo na čelu nešto protiv albanskog naroda kao takvog i da se pokaže da i postoje zajednički interes i pre svega u oblasti infrastrukture, ekonomije, razvoja, razmena mladih. Dakle, Beogradski bezbednosni forum će da pokuša ono što
nije do sada uspela ni jedna zvanična delegacija ni s jedne ni s druge strane. Pokušat ćemo da držimo otvorenim telefonske linije, da kreiramo prostor za malo slobodniji razgovor i ono što je bitno, pokušat ćemo da čujemo sve strane i da im damo prostor i zbog toga smo ove godine pozvali i medije iz Albanije, sa Kosova, iz Makedonije, kako bi Beogradski bezbednostni forum zaista bio balkanski i dospeo i do onih koji ne govore srpsko-hrvatski, bosanski, kako god zvali jezik. Jeste, ali dakle, i to će biti jezici na forumu. Dakle, niste fokusirani samo na srpsko-albanske odnose, već će tu biti priče. Da, forum se bavi različitim procesima koji su bitni za budućnost Balkana, ali ono što je bitno, ne bavimo se samo sobom, bavimo se i temama koje su bitne za Evropu, kao što su kriza demokratije, različite bezbednostne krize, migrantska kriza i gledamo gde je to gde bi Balkan mogao da doprinese rešavanju problema u Evropi ili da se negde uključi u te trendove. Znate što je rekla danas Sonja Licht? Nikad se ne zna hoće li neki ludaci iz svojih parcijalnih interesa izazvati nešto što može da zapali region. Dakle, je li to realan prikaz onoga gde se sada nalaze Beograd, Zagreb i Sarajevo? Ja mislim da incidenti manjeg intenziteta, pa čak i neki incidenti koji bi trajali nekoliko dana su mogući, pogotovo kad je retorika užarena, ali mislim da sukob među državama više nije moguć sve dok je, da kažem, međunarodna zajednica budna, a čini mi se da je još uvek budna po pitanju našeg regiona. Dakle, stalno nam je potreban neki babysitter. Da, ajmo samo da iskoristimo još jednu vest dana, to je da je Andrej Plenković dobio mandat za sastav nove vlade. Je li to prilika da Beograd i Zagreb malo spuste loptu i počnu iz početka? Mislim da jeste. Gospodin Plenković je već koristio miroljubiviju retoriku. On je član evropskih narodnjaka, bio u Evropskom parlamentu i tu je negde navikao na tu, da kažem, civilizovanu komunikaciju. Treba iskoristiti tu priliku. Sonja, hvala vam na ovom razgovoru. Nema na čemu.